Dobar dan, dragi ljudi, danas halamo Hitman Absolution, nastavljamo, nikad nisam snimao Hitman Absolution, ali... Nemoj srate. Čekaj. Znaš kaj, ne znam kako je da pređemo u misiju, nikad ju nisam mogao preći. No... Tamo je keycard. Tu je ova, ja ne smijem trespassat. To, buraz. A vidi, tu mogu. Evo vidiš. Kako se to može na silent način. A ja to ubio samo. Treba escapat. Ode vrat, buraz. Došao još jedan. Pa daj... To, buraz. Odoj ti. Ima još. Clear, to. To sam i htio čut. Zakaj se ne mremo obući. Notebook. To su... Ne meni se probući ni u jednog od njih. To me zeza. Neću dole. To me zanima, kako da ih vratim natrag. Ne! To nije me vidio lik. I kaj bom ja sad tu? Open safe. Buraz, idemo! Idem iz prve vakte.
Shit. Kak da sad pobjegnem? Zašto niš nema? Ne, nisam niš napravio, Će ih sve rokat. Ali nisam nikog ubio. Ali sam zato Silent Assassin, buraz. Uglavnom, ljudi moji, to je bilo to za ovu epizodu. Ja sam Bibo i preprodajem drogu. Znači, mi se vidimo u sljedećem. Ostavite like, share i subscribe.